Narodna banka reagovala i stavila moratorijum na isplate kamata, neće teći nikakve ni zatezne kamate, niti bilo što drugo. Vlada Srbije dala nekoliko važnih i dobrih mera vezano za neplaćanje računa za februar, mart i april. A ako bude bilo potrebe, nadam se da neće, to će se dogoditi i sa majskim računima. Dakle, u svakom slučaju, u nekoliko stvari sam veoma zadovoljan i mogu da pružim sledeće podatke, informacije našim građanima na transparentan način. Mi, što se prehrambenih proizvoda tiče, mislim da je Srbija u boljem stanju nego najveći broj zemalja Evropske unije, što se tiče snabdevenosti naše veleprodaje i naše maloprodaje. Mislim da nema ni jedna zemlja Evropske unije koja je pogođena ovim virusom, a da ima bolju snabdevenost prodavnica od Srbije. U regionu smo svakako ubedljivo najbolji. Što se tiče hrane, imamo je na pretek, te ćemo u skladu sa odlukama koje vlada bude napravila, posle procene, nešto hrane izvesti našim komšijama u regionu. Mi je imamo previše, oni je nemaju, gledat ćemo da pomognemo našim komšijama u regionu, pre svega mislim na Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku, posebno kada govorimo o izvozu brašna. Takav zahtev imamo iz Severne Makedonije, takođe ćemo slišati. Verujem da ćemo to moći da uradimo i sa Crnom Gorom, pa ćemo da vidimo dalje. Da bi ljudi razumeli, mi ćemo uskoro imati sa setvom završenom garantovano brašna za naredne dve godine. I da ništa drugo ne jedemo, da samo hleb jedemo, imamo ga za dve godine. Dakle, to su ogromni tržni viškovi koji imamo i ljudi za to uopšte ne moraju da brinu. Što se tiče stanja na tržištu, u ovom trenutku imamo 1.000.000 tona na unutrašnjem tržištu pšenice, to nam je dovoljno za čitavih 10 meseci. Kukuruza imamo 4.000.000 tona. Ukupne zalihe u robnim rezervama su ogromne, merkantilne pšenice, kukuruza merkantilnog i rafinisanog ulja, dakle oko čak 6.000.000 litara. Govorim samo o robnim rezervama, ne pričavam čak o stanju na tržištu. Dakle, sve što se tiče hrane, imamo više nego dovoljno i ljudi za to ne moraju da brinu uopšte.